Pozdrav svima ljudi, ja sam Jugo i danas sam se vratio. Svi ste mislili da neću više da snimam, to jest niste mislili, spremao sam da snimam, ali Ognjen nikako da dođe kod mene. I s nama je Nemanja. Stani, da te snimam. S nama je Nemanja. Nemanja, ako ste, drži, ako ste mislili da Nemanja neće više snimati sa mnom, mislim, neće snimati sa mnom, ali to mi je da mi pomogne u ovom klipu. Danas radimo 3 najbolja trika za mene u fudbalu, koji ja umem. Prvi trik, dajte loptu. Ja bacim Nemanji, on meni baci po zemlji. Prvi trik. I sad, evo lopta. Ne to! Smirim. Staj, moram smirim, čekaj. Ajde smiri. Super si, bravo Nemanja! To nije baš najbolje, moram ponovo. Sad. Čuda što je pravo. Baci. Eto, sad. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidao, ostavite like, share i subscribe. Zahvali meni. Hvala Nemanji što mi je pomogao. Posjetite njihov kanal. Zove se Nikola i Nemanja. I sada, izvinjavam se što nisam izbacio Water Challenge. Čuvsta neće još dugo dolaziti kod mene, a kad dođe radit ćemo Water Challenge. Može tako. Hvala vam. Svi lajkujte ovaj klip. Snimamo i dalje. Ćao!